Zdravo svima, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovaj video će se odnositi na matematiku za pripremu za završni ispit. Radit ćemo oblast koja se zove algebra. Ovaj test od 10 zadataka. Ono što treba da napomenem jeste to da ovaj test se sastoji iz zadataka koji će se raditi, odnosno učiti kasnije, odnosno do kraja školske godine. Ali uradit ćemo kako bismo pokrili celu tu oblast. Znači, zadaci su dati ovako, vi ih imate, evo ih ovde. Tu su 10 zadataka. Ja ću gledati pa ću zadatke pisati pojedinačno. Pa evo možemo da počnemo. Da počnemo od prvog zadatka. Znači, prvi zadatak kaže rešenje jednačine 1/3 x minus 2 jednako je 1 je. I onda su vam ponuđeni tačni odgovori. Pa evo, počet ćemo od tog prvog zadatka. Znači, imamo jednačinu 1/3 x minus 2 jednako je 1. Znači, ovde je reč o jednoj linearnoj jednačini. Vidimo da imamo razlomak uz x i kako rešavamo jednačine kada imamo razlomke, pa celu tu jednačinu ćemo pomnožiti sa najmanjim zajedničkim sadržiocem za brojeve koji se nalaze u jednačini, odnosno ovde imamo samo jedan imenilac razlomka, to će biti 3. Znači, celu tu jednačinu ćemo pomnožiti sa 3 i onda imamo 3 puta 1/3 x minus 2, ajmo ovako, minus 3 puta 2 i jednako je 3 puta 1. Kada je reč o množenju, znamo da možemo da izvršimo kraćenje ova dva broja, znači 3 i 1/3. Kada 3 množi 1/3, to je zapravo 1, odnosno 1 puta x bit će x minus 3 puta 2 je 6 i 3 puta 1 je 3. Prema tome x je jednako 3. Kada minus 6 pređe na suprotnu stranu, postaje plus 6. Prema tome x je jednako 3 plus 6, odnosno x je 9. Prema tome, tačan odgovor je pod V. Znači 9. Dobro. To je bilo što se tiče prvog zadatka. Znači, potrebno je rešiti linearnu jednačinu u obliku razlomka. Drugi zadatak kaže zaokruži slova ispred tačnih jednakosti. Znači, data su nam ova 4 primjera i mi treba sada zapravo da izračunamo i da proverimo to naše rešenje sa ovim što su dali kao test zadatak. Znači, imamo drugi zadatak pod A. 3x plus 2x. Da vidimo koliko je 3x plus 2x. Znači, ovde imamo klasično sabiranje i to neće biti 6x na kvadrat kako su oni rekli, već imamo zajednički i u jednom znači u jednom ovom sabirku i u drugom sabirku i onda ćemo x izvući ispred zagrade, a u zagradi ćemo imati 3 plus 2. Prema tome, to će biti x puta 5, odnosno to će biti 5x. Ili, kako treba da znamo, da kada imamo, znači, ovakav oblik, potrebno je samo sabrati slobodne članove, odnosno brojeve, a x prepisati. Znači 3 plus 2
je 5x. Znači, naša jednakost pod A neće biti tačna. Idemo dalje. Pod B. Imamo 3x minus 2x. Da vidimo da li je to x. Ajmo na isti način. X ispred zagrade, pošto se javlja i u prvom i u drugom sabirku, odnosno imamo x ispred zagrade, u zagradi će biti 3 minus 2. To je dalje jednako x puta 1, odnosno to će biti x. Tako da je tačno rešenje pod B. Ova jednakost je tačna. Pod V imamo 2x puta 3x na kvadrat. Znači, šta sad ovde imamo? Ovde imamo da je potrebno primeniti pravila stepenovanja. Stepenovanje istih osnova. Znači, stepena istih osnova. I kako ovde imamo, znači, ove slobodne članove 2 puta 3 ćemo pomnožiti. To će biti, znači, 6 puta. A kako da se podsjetimo kako beše sabiranje stepena jednakih osnova? X prepisujemo, ovde imamo prvi stepen, pa imamo 1 plus 2. To će biti 6 puta x na treći stepen. Odnosno, to je 6x na treći. Tako da je i ova jednakost tačna. I imamo na kraju pod G 6x plus 18. Znači, ovo nikako ne možemo sabrati, to će biti 6x plus 18. Oni su stavili da je to 14x. Moglo je da bude 14x, zapravo 6x plus 8, izvinite. Moglo je da bude 14x, kako su oni rekli, da smo ovde imali 6x plus 8x. Tako da su tačni odgovori pod B i pod V. Idemo treći zadatak. Vrednost izraza 4a na kvadrat plus 6a na kvadrat minus 9a na kvadrat za a jednako minus 2 je. Pa šta sad ovde treba da uradimo? Da umesto a stavimo minus 2 i da izračunamo vrednost ovog izraza. Znači imamo minus 4a na kvadrat plus 6a na kvadrat minus 9a na kvadrat. Reko smo, a je minus 2, pa ćemo imati minus 4 množi minus 2 pa na kvadrat. Znači umesto a stavljamo minus 2. Plus 6 puta, umesto a stavljamo minus 2 pa na kvadrat. I minus 9 puta, umesto a stavljamo minus 2 na kvadrat. Zapravo ovde je sada potrebno izvršiti kvadriranje. Pa imamo ovako. Minus 4 puta, koliko je minus 2 na kvadrat? Minus 2 puta minus 2 je plus 4. Znači imamo minus 4 puta 4 plus 6 puta minus 2 na kvadrat je 4. Znači 6 puta 4 i minus, ajmo ovde ispod, minus 9 puta minus 2 na kvadrat je 4. Imamo minus 4 puta 4 je minus 16 plus 6 puta 4 je 24, minus 9 puta 4 je 36, pa imamo ovako. Minus 16 plus 24 je plus 8. Minus 36 ćemo prepisati, pa imamo 8 minus 36, rešenje će biti minus 28. Znači, šta je ovde tačno rešenje? Pod G. Treći zadatak, pod G minus 28. Dobro, možemo dalje. Četvrti zadatak od nas traži da je potrebno da
izračunamo vrednosti svih ovih izraza i da vidimo čija je vrednost broj 6. Znači, četvrti pod A kaže ovako. Minus 3 puta 2 na kvadrat plus minus 2 puta 3 na kvadrat. To je dalje jednako. Potrebno je da izvršimo kvadriranje. Znači, minus 3 prepisujemo puta 2 na kvadrat računamo, to je 4. Plus minus 2 ćemo prepisati, a 3 na kvadrat je 9. Pa imamo minus 3 puta 4 je minus 12. I sada imamo plus minus 2 puta 9. Minus 2 puta 9 je minus 18, pa da ne bismo pisali plus minus 18, mi ćemo ovde staviti minus 18 i to je jednako. Koliko je minus 12 minus 18, pa to će biti minus 30. Znači, ovo nije izraz čija je vrednost broj 6. Računamo dalje. Pod B imamo minus 3 na kvadrat puta 2 plus, pazimo ovde, minus 2 na kvadrat. Nije minus 2 pa na kvadrat, već minus 2 na kvadrat puta 3. To je jednako. Koliko? Minus 3 na kvadrat je 9 puta 2 i pazimo ovde. Zašto će ovde biti minus 4? Zato što je kvadrat van zagrade. Znači ovde će biti plus minus 4 puta 3. To je dalje jednako. 9 puta 2 je 18. Imamo sada plus minus 4 puta 3 je minus 12. Znači imamo 18 minus 12 je 6. Tako da je vrednost ovog izraza 6. Zatim imamo izraz pod V koji kaže minus 3 na kvadrat bez zagrada puta 2 plus minus 2 na kvadrat puta 3. Zašto ovde nećemo sada imati kao minus 3 na kvadrat da imamo plus 9, nego imamo minus 9, zato što ovo nije u zagradi pa na kvadrat. Znači imamo minus 9 puta 2, ovde imamo zagradu i ovaj minus se gubi. Svi parni stepeni daju pozitivne brojeve. Znači bit će plus 4 puta 3, jednako je. Minus 9 puta 2 je minus 18, plus 12, to će biti jednako minus 6. Ovo nije tačno rešenje, vrednost izraza nije 6, već je minus 6. I pod G imamo minus 3 množi minus 2 sve to na kvadrat plus minus 2 množi minus 3 pa na kvadrat. Koliko će to ovde biti? Znači, minus 3 prepisujemo puta minus 2 na kvadrat je 4 plus minus 2 puta minus 3 na kvadrat je 9. To je dalje jednako. Minus 12 minus 18. Znači imamo minus 2 puta 9 je minus 18 i to će biti minus 30. Ni ovo nije tačno rešenje, odnosno vrednost ovog izraza pod G nije 6. Dobro. Hajmo da vidimo sledeće. Peti zadatak. Peti zadatak kaže dopiši broj koji nedostaje. Imamo izraz pod A koji kaže
3 na kvadrat puta minus 1/3 pa na kvadrat jednako je 3 na koji stepen. Da bismo ovo mogli da uradimo, potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza. 3 na kvadrat je 9 puta minus 1/3 na kvadrat će biti 1/9, tako. To je dalje jednako, ovde imamo množenje, 9 puta 1/9 u tom slučaju možemo da kratimo sa 9 i to će biti 1. Znači, vrednost ovog izraza je 1. Sada nas pitaju koji broj, odnosno koji stepen broja 3 nam daje vrednost jedinicu. Ono što treba da zapamtimo jeste da bilo koji broj kada stepenujemo na nultom stepenu mi dobijamo jedinicu. Znači, konstanta na nultom jednako je 1. Šta to znači? Odavde sledi da će to biti 3 na nultom stepenu jednako je jedinica. Hajmo sada to i da dokažemo čisto. Znači, šta ćemo imati? 3 na 1 minus 1 jednako je koliko? Kako to možemo da zapišemo? Kao 3 na prvom podeljeno sa 3 na prvom. Odnosno, to je 3 podeljeno sa 3, to je 1. Znači, bilo koji broj na nultom stepenu daje nam jedinicu. 2 na nultom, 5 na nultom, 100 na nultom, 1000 na nultom nam daje 1. I evo to smo i dokazali. I imamo izraz pod b. Pod b kaže koren iz 2,1/5 pa na kvadrat plus koren iz 1 minus 9/25 jednako je 3 na kom stepenu. Znači, ponovo i ovde moramo da rešimo ovu vrednost izraza pa da izračunamo. Šta smo rekli? Koren iz a na kvadrat jednako je apsolutna vrednost od broja a. To će biti apsolutna vrednost od 2,1/5 plus, hajmo da rešimo ovaj koren. Koliko je koren iz 1 minus 9/25? Znači, koliko jedno celo ima 25? Znači, jedno celo ima 25 25. Znači, napisat ćemo kao 25/25 minus 9/25. To je dalje jednako. Apsolutna vrednost broja 2,1/5 je zapravo 2,1/5, odnosno kada pretvorimo u običan razlomak, to će biti 5 puta 2 10 i 1 11/5 plus koren iz, s obzirom da smo ovaj razlomak sveli na iste imenioce, onda možemo slobodno da oduzmemo brojioce. 25 minus 9 je 16/25, to je jednako 11/5 plus koliko je koren iz 16/25. To je ono, koren iz 16 je 4, a koren iz 25 je 5. To je dalje jednako. 11 i 4 je, s obzirom da imamo iste imenioce, možemo da izvršimo sabiranje brojlaca. Znači 11 i 4 je 15 kroz 5, to će biti 3 cela. Jel tako? I šta sad ovde imamo? Koji stepen na treće nam daje 3, pa to je zapravo 3 na prvom stepenu, jel tako? Je samo broj 3. Dobro. Imamo sada jedan zadatak koji kaže
U jednoj školi ima 860 učenika. Broj dečaka je za 152 veći od broja devojčica. Koliko ima devojčica, a koliko dečaka u toj školi? Hajmo da zapišemo. Ukupno ih ima 860 učenika. Dečaci su koliko? Za 152 više od broja devojčica. Znači imamo 152 plus devojčice ćemo označiti, znači dečaci neka budu x, a devojčice ćemo označiti sa y. Znači devojčice y. Kako možemo da dođemo do rešenja? Imamo x plus y, znači ukupno ih ima 860. Dečaci plus devojčice jednako je 860. Koliko nam je x? X nam je, to je znači jednako x. X nam je 152 plus y. Znači 152 plus y, to nam je zapravo x i plus y prepišemo, jednako je 860. Odnosno, to će biti 152, da se oslobodimo ove zagrade, plus y i y je 2y, jednako 860. 2y jednako 860 minus 152. 2y jednako 708. Prema tome, y, odnosno broj devojčica u odeljenju biće 300, broj devojčica u ovoj školi je 354. Znači, devojčica ima 354, a koliko ima dečaka? Pa x nam je 152 plus y. Y smo izračunali, prema tome imamo 152 plus 354 i x je 506 dečaka. Ovde su devojčice. A 506 dečaka. I kada saberemo devojčice plus dečaci, mi treba da dobijemo iznos od 860. Dobro, nadam se da je ovo bilo jasno, razumljivo. Pa, hajmo na 7. zadatak. 7. zadatak kaže: funkcija direktne proporcionalnosti y je jednako kx sadrži tačku A, imamo tačku A sa koordinatama 1 i 3. Formula te funkcije je, kako glasi formula funkcije? Kako dolazimo do ovog rešenja? Pa, u ovoj ovde, da kažemo, jednačini potrebno je zameniti tačke x i y i da dobijemo koliko je vrednost koeficijenta k. Znači, umesto y pišemo broj 3 je jednako, k smo rekli da je potrebno izračunati, a imamo x1. 3 je jednako k, odnosno k je jednako broj 3. Znači imamo direktnu proporcionalnost i postavlja se pitanje kako glasi formula funkcije, pa to je y jednako 3x. Odnosno, rešenje tačno jeste pod b. Y jednako 3x. Znači potrebno je da dođemo do koeficijenta k i da to vratimo u jednačinu oblika y jednako kx. Dobro. To je to što se tiče 7. zadatka. 8. zadatak kaže: izraz x plus 3 pa sve to na kvadrat plus 2x množi x plus 5 jednak je polinomu. Da li pod a, da li pod b, da li pod v, da li pod g. Pa hajmo da vidimo kako da rešimo ovo.
Znači imamo izraz x plus 3 pa sve to na kvadrat plus 2x nam množi x plus 5. I šta je ovde potrebno uraditi da rešimo ovaj izraz? Primećujemo da ovde imamo primjenu formule za kvadrat binoma, pa da se podsjetimo kako kaže kvadrat binoma, prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Odnosno, kada to primenimo u ovom slučaju, imamo prvi na kvadrat je x na kvadrat plus 2 množi prvi puta drugi plus 3 na kvadrat. Tu smo završili sa ovim delom izraza i sada imamo kako množimo ono što je u zagradi, svaki sa svakim. Znači imamo plus 2x puta x bit će 2x na kvadrat i plus 2x puta 5 bit će 10x. To je dalje jednako. Hajmo ovo malo da sredimo. Znači x na kvadrat plus 6x plus 9 plus 2x na kvadrat plus 10x jednako je. X na kvadrat i plus 2x na kvadrat to nam daje 3x na kvadrat. Znači sabiramo samo brojeve, a x na kvadrat prepisujemo. 6x i 10x nam daje plus 16x i 9 je slobodan, znači plus 9. Prema tome, kada rešimo ovaj izraz, dobijamo polinom 3x na kvadrat plus 16x plus 9, odnosno to je rešenje pod V. 3x na kvadrat plus 16x plus 9. Idemo na 9. zadatak. 9. zadatak kaže: odredi jednačinu linearne funkcije y jednako kx plus n ako je njen grafik paralelan grafiku funkciji y jednako minus 3 polovine x plus 8 i sadrži tačku m sa koordinatama 1 i minus 2. Znači imamo funkciju y jednako minus 3 polovine x plus 8. Potrebno je definisati novu jednačinu linearne funkcije. Kako to radimo? Pa ajmo da stavimo tačka m sadrži koordinate 1 i minus 2. Znači, kako sada ovo radimo? Potrebno je da iz ove jednačine koje nam je data odredimo koliko nam iznosi k. Znamo da je osnovni oblik jednačine linearne funkcije y jednako kx plus n. Y je ovo će nam biti k, x imamo, n je toliko. Prema tome, naše k je minus 3 polovine. Evo ga koliko je k. Sada je potrebno to ubaciti u funkciju y jednako kx plus n i odrediti koliko iznosi n. Kako to radimo? Pa ubacujemo ove koordinate u ovu funkciju ovde. Y je minus 2, znači ovo nam je ovde x, ovo nam je y. Minus 2 je jednako, k imamo, k je evo ga ovde, minus 3 polovine, puta x nam je 1 i plus n. Reko smo, n tražimo, n nam je nepoznato. Imamo paralelne grafike, koliko je k u jednom grafiku, toliko će k biti i u drugom grafiku, odnosno koeficijent će biti u obe funkcije isti. Minus 2 jednako, kada minus 3 polovine pomnožimo sa 1, mi dobijamo minus 3 polovine, plus n. Odatle imamo n je jednako minus 2 plus 3 polovine. N je jednako koliko? Znači sada imamo minus 2 plus 3 polovine. Potrebno je da saberemo, odnosno oduzmemo ove razlomke. Dopisat ćemo brojilac, odnosno imenilac
1 i n za s za 2 i za 1 bit će 2, što znači da ćemo i ovaj razlomak pomnožiti sa 2 i ovaj razlomak ovde. Znači imamo minus 2 puta 2, to će biti minus 4 kroz 2 i plus 3 puta 2 je 6 kroz 2. Samo trenutak, mislim da sam negde napravio grešku. Hajmo ovako, znači 2,4 polovine i zapravo evo ovde je greška, znači nije potrebno proširiti ovaj drugi razlomak, već samo ovaj prvi. Znači ovde ćemo imati minus 4 polovine plus 3 polovine, odnosno n je jednako minus 4 plus 3 bit će minus 1 polovina. Prema tome, kako glasi jednačina linearne funkcije, y je jednako, k nam je, evo ga ovde, minus 3 polovine x i minus 1 polovina. N je evo ovde. Znači, evo kako glasi naša jednačina linearne funkcije. To je to što se tiče 9. zadatka i za kraj imamo 10. zadatak. Kaže, ako je 3x minus y jednako 7 i 2x plus 0,5y jednako 7, tada x na kvadrat plus y na kvadrat jednako koliko? Hajmo da zapišemo. 3x minus y jednako je 7 i 2x plus 0,5y jednako je 7 takođe. Ovde se radi o sistemima linearnih jednačina sa dve nepoznate, da vidimo kako ćemo rešiti ovaj sistem. S obzirom da imamo ovde decimalni zapis, poželjno je da to pretvorimo u razlomak. Prvu jednačinu ćemo prepisati, 3x minus y jednako je 7, a drugu ćemo preobrnuti u razlomak. 2x plus 0,5 u razlomak bit će 5 desetina, je li tako? A to možemo sada da skratimo sa 5 i tu ćemo dobiti 1 polovinu. Znači, plus 1 polovina y jednako je 7. S obzirom da imamo razlomak, tog razlomka se moramo osloboditi. Kako se oslobađamo? Tako što ćemo celu ovu jednačinu pomnožiti sa imeniocem razlomka, a to je 2. Prvo ćemo prepisati 3x minus y jednako 7, a drugi imamo 2x puta 2 bit će 4x plus 2 puta 1 polovina bit će 1 puta y je y i 7 puta 2 14. Znamo da imamo 3 metode za rešavanje sistema jednačina. Imamo onaj metod suprotnih koeficijenata, metod zamene i grafička metoda za rešavanje sistema jednačina. Ovde nam je lakše da primenimo metod suprotnih koeficijenata. Imamo minus y i plus y, to ćemo skratiti. I onda sabiramo, znači imamo 3x plus 4x je 7x jednako, sabraćemo i 7 i 14, to je 21. Prema tome, naš x bit će 21 podeljeno sa 7, odnosno x je jednako 3. Znači, rešenje jedno je x jednako 3. Kako sada da dođemo do y, pa u bilo kojoj jednačini ćemo zameniti ovo x. Pa imamo, ajmo u prvoj, 3x minus y jednako 7. 3 puta x nam je 3, minus y jednako je 7. 9 minus y jednako 7. Y je 9 minus 7, odnosno y je jednako 2. Znači, jedno rešenje je 3, uređeni par 3 i 2 je rešenje ove jednačine. Nas pitaju u zadatku koliko je x na kvadrat plus y na kvadrat, pa sada je potrebno ovu trojku i dvojku zameniti u ovom
izrazu. Odnosno 3 na kvadrat plus 2 na kvadrat jednako je koliko? 3 na kvadrat je 9 plus 2 na kvadrat je 4 i to je 13. Tačan odgovor je pod V 13. To bi bilo to što se tiče ovih 10 zadataka. Nadam se da je ovo bilo jasno, razumljivo. I to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u nekom narednom videu. Ukoliko imate neka pitanja, slobodno se javite u komentaru. Pišite komentare, zapratite me na TikToku, Instagramu, Facebooku. Tu sam da vam pojasnim ovo što se traži od vas iz matematike. Pozdrav svima, do nekog narednog viđenja.